podelom obroka za više od 600 korisnika narodne kuhinje iz Staropazovačke opštine, Crveni krst je obezbedio najugroženije sugrađane osnovnim životnim namirnicama za naredna 3 praznična dana. Podela je vršena u svim osnovnim organizacijama na teritoriji naše opštine. Za ova 4 dana dobro će nam doći. Prvo polazimo od sebe. Znači, meni to puno znači. Nas je 6, znači 4 dece, ja i muž. Mislim, stvarno svaka čast. Ne znam stvarno šta da kažem, znači, ali stvarno svaka im čast i hvala im puno na tome. Zadovoljni smo, mnogo nam znači za ovih par dana što ne rade i stvarno korektno, mislim, hvala. Narodna kuhinja se pokazala kao jedan od najznačajnijih socijalnih servisa tokom perioda epidemije koronavirusa, koji je omogućio dostavu hrane najugroženijima uz poštovanje svih mera zaštite i dezinfekcije. Mi smo odredili da podelimo dodatne namirnice našim korisnicima. 4 mesna nareska dobit će pola kilograma testenina. Porodice od 1, 2 i 3 člana će dobiti po kilogram pirinča. One porodice koje imaju 4, 5 i više članova po 2 kilograma. Danas delimo i dodatni, znači dupli hleb. Generalno pratimo svaku tu akciju, svaki put pokušavamo da obeležimo, bilo da je praznik u pitanju ili neki dan kada se obeležavaju neki specijalni datumi sa pojačanim obrocima i slično, tako da i sad smo se to potrudili, jer ipak sad je nekako i vezano, vikend je, pa onda ponedeljak, utorak, tako da ta 4 dana na neki način treba pokriti. Najvidljiviji program za ublažavanje siromaštva je upravo program Narodne kuhinje. Njega u Staroj Pazovi partnerski realizuju opština Stara Pazova, Centar za socijalni rad i Crveni krst u kontinuitetu.